studiju. Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ proteklih 6 mjeseci putovala je po celoj Srbiji od Vranja, Čačka, Knjaževca, Zaječara, Subotice, Aranđelovca, na kojima je traženo od predstavnika gradova i opština, privatnog sektora, političkih partija, naučnih institucija, udruženja privrednika i poljoprivrednika da daju svoje konkretne predloge šta bi, po njihovom mišljenju i iskustvu u poslu, trebalo uraditi u toku mandata iduće vlade da se poboljša ekonomska situacija u Srbiji. Moj gost je Aleksandar Grunauer ispred GIZ-a. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo, ja sam ukratko pomenula o kakvoj akciji je reč, a možda vi možete da nam detaljnije opišete. Šta ste to radili? Mi smo taj projekat koji ste vi nazvali Putovanje kroz Srbiju nazvali Vizija 2016, zato što je 2016. kraj sljedećeg mandata nove vlade. I hteli smo da saznajemo od onih ljudi što otvaraju posla i koje čine uslove da bi privatni sektor mogao da radi, šta oni misle šta je najpotrebnije da se uradi da bi više ljudi mogli da nađu radno mesto i da bi privreda bolje funkcionisala. Tako da smo sa njima razgovarali da bi na kraju napravili jedan dokument koji sadrži sve preporuke ili najbitnije preporuke privatnog sektora i lokalnih samouprava sa kojima smo pričali da bi ga predstavili onda nove vlade. Koji su to predlozi koji su se najčešće mogli čuti? Pa ja bih razdvojio u dva kompleksa. Jedan kompleks je oko sive ekonomije, a drugi su pravni okviri i vladavina prava. Kad pričamo o sivoj ekonomiji, jedna stvar što opterećuje legalno poslujući privatni sektor jeste da postoji ta nelojalna konkurencija koja sa nižim cenama, zato što radi na crno, može da konkurencira na tržištu. Razlozi za to jesu, kako oni kažu, s jedne strane veliki porezi i socijalni dohoci, socijalni davanje, kako se to kaže, porezi na plate, koji oni moraju da vrše, naročito kad pričamo o malim platama, to je jedna stvar. Druga stvar jeste i naplata. Svi znamo da privrednik kada danas ispostavi nekome račun, on odmah mora da izvrši plaćanje PDV-a prema državi. Ali on ne zna, nažalost tako je situacija, da li i kada će mu platiti onaj kome je predao robu i izvršio uslugu. I time on kreditira državu i to stvara veliki problem za njega, pošto on s jedne strane ima rashode, ali ne može da naplati uslugu. I ako smijem da se dovežem na ovo drugo, na prave okvire, pravni okvir, ovih dana je aktualno ovaj slučaj što znamo iz Kraljeva za fabriku vagona gde su radnici u ovom slučaju dobili pravo pred sudom da treba da im se isplate neke plate. I to se ne dešava. Tako imamo za privrednika istu situaciju. On dobije možda neki spor na sudu, ali ne može to da materializuje posle. I to je veoma štetno pošto u tim nejasnim situacijama on ne može pravilno da funkcioniš. A iz vaših razgovora sa privredom, šta se može zaključiti? U koga se oni najviše uzdaju da ima lakše poslovanje? Da li u državu, da li u udruženja, da li u lokalnu vlast? Pa mislim da je kao u pravom životu. Prvo morate sami da se brinete o sebi. Tako da privrednik i preduzetnik, on preuzima nešto što je bitno i dobro za njega. Tako da svakako oni sami znaju da moraju pre svega da se pouzdaju sami sebe. Naravno, najbitniji partner za privredu jeste i lokalna samouprava koja je najbliža administracija kod njih. Znači, vi prvi vaš partner na lokalu jeste lokalna samouprava kad pričate u državi, ali bitno je naravno da imaju i glas na nacionalnom nivou gde oni mogu da situaciju svoju objasne i nacionalne vlasti koja ipak pravi pravne okvire u kojima oni posluju. Tako da i lokalna vlast je bitna i nacionalni nivo, tako da oni pokušavaju preko njihovih udruženja ili pojedinačno da pokušaju da iznesu svoje stavove i svoje interese. A zašto ste mislili uopšte da je Srbiji jedan ovakav projekat potreban? Vidite, svi znamo da je Srbija u prošlih 3 godine, ako se ne varam, preko 250.000 radnih mesta izgubila. To nije lep podatak. Svako što gleda vašu televiziju zna bar nekoga u svojoj rodbini koji nema posao, koji ne prima platu i to, ili firme koje se gase, često čujemo i na dnevniku, to nije jedna dobra ekonomska situacija. Privrednici veoma se žale, kažu ljudi 5 do 12, ako nije već kasnije, moramo nešto da preuzmemo da bi mogli da spasimo ovih radnih mesta ili još bolje da damo
ovaj neki podsticaj da nam se razvija ekonomija da bi ljudi mogli da se zaposle. I to samo po sebi govori o potrebi jednog takvog projekta koji omogućava privredi da da glas i da uputi njihove predloge. Znači, ne samo da ispoljava nezadovoljstvo i da se žali i da može da bude bolje, nego konkretno da kaže ljudima koji će stvarati politiku sutra, a to je nova vlada, šta oni konkretno misle da bi se trebalo uraditi da bi privreda bolje funkcionisala. Za kraj našeg razgovora, šta ćete uraditi sa predlozima? Sutra imamo predstavljanje tih predloga svim političkim partijama. Oni su pozvani da dođu sutra u 11 sati u Sava centar, gde bi onda mogli da zauzmu stav prema tome i da se profilišu na taj način. To je jedna stvar. A mislim, ovaj projekat se razlikuje prema drugim projektima u tome da ćemo mi posle 100 dana, kad bude nova vlada u funkciji, zajedno sa NALED-om, sa Nacionalnom alijancom za lokalni i ekonomski razvoj, podvući crtu i vidjeti šta je nova vlada uradila na tom planu. Znači, onda gde je puno uradila, da je pravila neke reforme, tu ćemo oni ceniti za zelenom kartom, tu gde je sporije ide žuto, a gde se ništa nije uradilo sa crvenom i potrudit ćemo se u saradnji sa medijima to saopštimo opet javnosti. Hvala vam na ovom današnjem gostovanju. Mi ćemo u nastavku napraviti prvu pauzu za EPP.